Иде. Сега са улошци за određena mesta. Zona A, B, C, D. Pa je onda jedan meki sloj. Pa je ovo za petu. Ide tu. Znači dvojno. Pa je ovo tvrda plastika. Pa je ovo opet neka... Aha, ovo je ispod čarape umetak. Dobro. Dišući gumen, dobro. Pa je unutra Membrana. čarapa. Membrana. Da, membrana. Sunđer oko noge. Platno. Koža. Prsti ojačani. Tvrdo platno. Neko obično platno. Opet koža. Guma na prsti. Guma nazad.